Pirot za sada nema problema sa pijaćom vodom. U ovom trenutku Pirot troši negde između 180 do 200 litara u sekundi. I to je sasvim dovoljna količina za naš grad. Mi imamo na raspolaganju najmanje 250 litara, znači imamo još neke 50 ili 70 litara u sekundi rezerve vode. Zavod za javno zdravlje vodu kontroliše šest puta mesečno, uzima se po 12 uzoraka sa dva izvorišta iz tri rezervoara i sedam uzoraka iz mreže. U zadnjih nekoliko meseci, a posebno treba da istaknemo u ovom letnjem periodu, nismo imali problema sa kvalitetom vode, odnosno svi uzorci koji su bili uzeti iz mreže gradskog vodovoda Pirot, bili su ispravni i odgovarali su pravilniku o higijenskoj ispravnosti vode za piće. Potencijalni resurs vode za Pirot, ukoliko to bude potrebno u budućnosti, je izvorište Sarlah. I upravo zato nam je Sarajevo bio interesantan jer smo tamo već radili jednu izražnu bušotinu. Tamo imamo nekih 30 litra u sekundi i ono što je preseklo čitavu stvar ili zaustavilo bilo je izgradnja tunela uhum, u koridoru na Sarav, 10. koridor 10. Hteli smo da sačekamo da se sve ovo završi I mi ćemo možda već do kraja godine, a svakako i sledeće, raditi na tom području. Najpre da proverimo šta je sa postojećom bušotinom, da li je ta količina vode još uvijek na raspolaganju. Možda da uradimo još jednu bušotinu i bili bi prezedevani sa nekih 60-70 litra ako možemo da imamo. To bi, kaže Nikolić, bila zlatna rezerva za grad. Realizacija svih potrebnih radova na Sarlahu trajaće oko dve godine. Ovaj posao vodovod finansira iz sobstvenih sredstava. Kvalitet pijaće vode u Pirotu poboljšalo je i ulaganje u crpnu stanicu Berilovac. Što je znatno popravilo kvalitet sirove vode, jer ta sirova voda prolazeći kroz filtre popravlja se njen kvalitet i nakon klorisanja zaista ima izuzetno dobar rezultat a dobar kvalitet. Tako da bez ulaganja, znači ne možemo da imamo bolju vodu za piće, a ovaj vodovod javno preduzeće vodovod i kanalizacija je jedan veliki deo novca uložio u podršku, znači u izgradnju, znači filterske stanice. Prema podacima Ujedinjenih nacija, nestašica vode već utiče na skoro svaki kontinent, a do 2025. godine oko milijardu i 800 miliona ljudi će živeti u zemljama ili regionima sa nestašicom vode.